Mi smo pobornici toga da sa ljudima razgovaramo tamo gde se radi. Veoma često smo se viđali, neko je to komentarisao ovako, neko onako, ali ono što je važno to je da je narod video kako raste, da tako kažem, ovaj park. Mnogo toga se do sada događalo, evo iza nas su nove klupe. Mislim da je taj način rada mnogo bolje da se vidimo tu na lice mesta gde se radi nego li one kancelarijski razgovor, ne. Tako je i mislim da je ta praksa dobra. Mi ovaj posao ovde polako privodimo kraju, mislim da smo tu tim nekim rokovima, kraj septembra, početak oktobra, kao što smo najavili. Evo su sad one lepe ukrasne stvari, klupe, one finese. 12 je ovoga tipa, 13 sa naslonom i bit će još 7-8 oko onoga kruga, oko jabučila i 28 kanti za smeće. Ajmo o klupama, koja je investicija i koja je uradio? Da, to bi sve trebalo da košta negde oko 1.500.000 dinara. Čiji se vaše pare? Kamenorezačka radnja Mić, ovde naša iz Pirota. I mislim da su klupe lepe i kvalitetne. Teško će ih neko moći da ukrade. Tako je, mislim da to neće više moći niti da se krade, niti da se pomera levo desno. One su zadate tako projektom, dakle sve je to neko smišljao, mi samo finansiramo i izvodimo radove.